Dobrodošli. Moje ime je Branislava Antović-Aleksić, a ovo je treća epizoda Odabrane priče. Hvala vam što ste tu. Da bi ova priča protekla što je prijatnije moguće, tu je neizostavni deo našeg recepta za savršeno jutro ili popodne. Naravno, Nespresso kafa. Ja sam se ovaj put odlučila za sweet vanilla ukus, napravljen uz pomoć Virtuo aparata, ali uz pomoć Aeroccino aparata. Aeroccino je aparat koji se koristi ne biste napravili ovu savršenu penu od mleka, koju ja iskreno obožavam i bez koje meni kafa nije potpuna. Ja sam taj tip, dakle volim duge kafe. Ako pak volite kratke, i njih Virtuo nudi, i to samo uz pomoć jednog klika na dugme. Zapravo, Virtuo nudi 6 dužina kafe, od ristretto kafa do onih dugih. Ali, pored različite dužine, vi zapravo ovdje možete da dobijete i hladnu kafu ili pak toplu kafu. Dakle, možete da birate i temperaturu kafe. Samim tim, birate kafu potpuno po svom ukusu. Eto, moj predlog neka za ovaj put bude ukus sweet vanila, ali svakako dajem predlog da i vi sami istražite omiljene ukuse. A tu je, naravno, i kompanija Avon. Oni ovog mjeseca slave žensko preduzetništvo, tako da i mi to radimo zajedno sa njima. I oni to čine na jedan vrlo konkretan način. Naime, plasirali su svoj novi parfem Everlasting u okviru TTA kolekcije. Parfem je divan, miriše na badem, mošus i neroli. Savršena kombinacija. I deo prihoda od prodaje ovog parfema biće zapravo uložen u postrekivanje žena da uče, da zarađuju samostalno i da uživaju svoje moći. U moći koju imaju unutar sebe, ali u moći ljubavi i prijateljstva koju stvaraju sa drugim ženama. Osim toga, od svakog prodatog parfema 10 dinara biće prosleđen u fond kompanije Avon za borbu protiv raka dojke. Još jedan sjajan način da se, eto, iskrene pažnja, ali nastavi borba protiv ove opake bolesti koje, ukoliko se otkrije na vreme, može biti izlečiva. A borba je vrlo važan segment i života, ali i profesije moje sljedeće gošće. Ona je Jelena Stupljanin, glumica, ali i neko koja je apsolutno aktivistkinja. I neću reći samo ekoaktivistkinja, mislim da je aktivistkinja na raznim poljima. I kao što rekao, borba je vrlo važan deo njenog života i ona se trudi da bude važan deo njene karijere. Kako, čućete, razgovarat ćemo upravo o toj borbi, razgovarat ćemo o načinima na koji neguje svoje mentalno zdravlje kada možda u toj borbi previše da sebe, razgovarat ćemo o starenju, o nekim dilemama koje se posebno javljaju kod žena. Razgovarat ćemo zapravo o mnogo čemu i zato vas pozivam da ostanete u ovaj razgovor. Sigurna sam da ćete uživati, ali i biti inspirisani i motivisani. Uživajte. Jelena, dobro mi došla. Hvala, Brano. Dobro te našla. Kako si? Moram prvo to pitanje ti postavim. Dobro, dobro. Sad posebno, da kažem, moram da kažem, sad smo se baš nekako fino ispričale pre početka ovoga. Zato mi je čudno baš da krenem. Dobro došla. Da. Tako da sam baš raspoložena. Hvala ti na tome. Baš me interesuje kako se osjećaš dan posle izvođenja predstave. Juče je bilo izvođenje, odnosno sinoć, Simptoma, pričat ćemo o njima, ali kako se ti osjećaš dan nakon? Vidiš, to je baš zanimljivo pitanje, nisam dobila takvo pitanje, zato što moram da zastanem da razmislim jer nemam neki specifičan odgovor na to, jer prosto prvo zavisi od predstave koju igram. Ovo je jako mlada, nova predstava, tako da je još uvijek nekako sveža, ali u principu ja sam naučila da to ipak gledam kao svoj posao, te tako razmišljam šta je dalje ispred mene, u smislu koja sljedeća predstava dolazi. Jasno. I dakle, sutradan kad se probudim, ja moram da se, znaš, kao dovedem do toga da idem na sljedeću odmah predstavu. Da se zapravo, da li se izvlačeš iz tog lika? Da li toliko upadaš da moraš da se izvučeš sljedećeg jutra ili naprosto kad ono padne zavesa, završila se? Znaš kako, kada je premijera, kada se desi premijera, meni lično, ne kažem da je tako za sve glumce, ali meni lično je zaista potrebno da se nakon toga baš resetujem. Neretko se desi da ono se čak
i razbolim fizički u smislu virus neki i tako dalje, jer je taj pik dolaska do, kako kažu popularno, kako se kaže, rađanja predstave, rađanja uloge, toliko intenzivan, specifičan i jak, da u trenutku kada se taj događaj konačno desi, plus naravno zavisi kolika ti je količinski uloga, jel tako, ali kada se desi taj događaj, nakon toga stvarno se potpuno dolazi do jednog opuštanja i mentalnog i fizičkog i emotivnog, i onda se često mi se dešavalo da prosto ono krenem kao, jao pa ja sam u stvari ušinuta, u stvari nemam ovo ono. I sad naravno desi se da odmah sutradan imaš ili prvu reprizu ili drugu neku predstavu i tako dalje, i onda ja uglavnom sad već iz iskustva znam da nakon premijere, ukoliko imam vezane neke predstave ili šta god da imam posle toga od obaveza, nakon tih obaveza obavezno idem u silent mode. Jasno. Minim, koliko god mogu, koliko god mi ono život dozvoljava, ali kao nema me, ne postojim, jer to razboljevanje nakon toga nosi sa sobom posledice da opet se odražava na glas, tako da ima tu dosta komponenta, opet kažem zavisi od toga i kakva je uloga, ali bez obzira uvek pred kraj, pred premijeru, i male i velike uloge su jako angažovane, često se desi da imamo duple probe, da su to od jutra do mraka si u pozorištu, da imaš probu prepodne, uveč imaš predstavu neku potpuno drugu i tako dalje. Tako da kompleksno je, mislim, stvarno moram da kažem da je kompleksno jako. Da, dok sam mi sad pričala, setila sam se nekih priča slavnih glumaca koji su, sećam se, ja mislim čak za Batu Stojkovića, Profesionalcu, da je on bio toliko bolestan na kraju da su ga izvodili do, sad nadam se da ne grešim, da izvodili su ga do same scene i onda bi uspod odigra sjajno i čim bi izašao, opet bi klonuo. Da. Ja mislim da je to čest slučaj da ljudi koji zapravo se bave ovakvim poslom, u tim momentima vratno adrenalin odradi svoje. Tako je. I posle toga bude još gore. I to verujem. To se i meni desilo, znam trenutno zapravo kolege, da ne pominjem, nije ni važno, ali često zapravo nešto što je, deluje virtuozno u publici, igramo bukvalno pod bolovima, pod injekcijama, iza leđa, noge, glas, ovo ono, i da ne pričamo o tome pod, da kažem, pogotovo stari glumci, visok pritisak, nizak pritisak, ovo ono, tako da u tom smislu, mislim, čula sam za tu priču o Bati, nisam tačno sigurna šta i kako, ali definitivno je jedan iscrpljujući mentalno, fizičko, emotivni posao. Na kraju krajeva mi kažemo da je glumac sam sebi instrument. Dakle, muzičar ima instrument na kome svira, pevač ima isto svoj instrument na kome peva, slikar, skoplatno i tako dalje. Glumac ima instrument sebe celog, i u tom smislu jako je važna ta psihofizička spremnost i jako je teško održati tu psihofizičku spremnost u svakom trenutku. Spomenuli smo simptome i sad ćemo da se nadovežemo na ovu priču. To je jedna, kao što rekao smo, mlada predstava. Je li ovo bilo drugo ili treće izvođenje? Drugo. Da. Odnosno premijera, prva repriza, juče je bila druga repriza, kako tako se kaže. Tako dakle, je, treće. Da. Dakle, tekst Milice Snive, je li tako? Ona je, tako je, autorka romana Simptomi, a onda je Iva Milošević, koja je rediteljka, napravila, u stvari uradila adaptaciju i dramaturgiju, i eto da pomenem, dakle, izdvojila ekstra neke likove koji u romanu ne postoje. Iva ih je dodala. Naravno, da kažem odmah, Milica je bila oduševljena. E, divno. Da. I tako da na neki način je zapravo ovo adaptacija romana. Jasno. Eto, tamo da preporučimo i roman koji je bio u užem izboru za Linovu nagradu, ali da preporučimo predstavu jer evo tek što je krenula. E sada, predstava, kao što rekao smo, bazira se na romanu koji obrađuje jednu egzistencijalnu krizu jedne 38-godišnjakinje koja se nalazi u jednom beznađu životnom, aj tako da kažemo. I
dolazi do misli da izvrši suicid. I tu sada dolazimo do pojave zapravo tvog lika i lika koji glumi Branislav Trifunović, Znalac iz Navena, je li tako? Da, Znalac iz Navena, da, tako je, to ih je Iva tako napravila. E sada, koliko sam ja mogla negde da razumem, vi se zapravo, vaši likovi se baziraju na nekim pojavama sve češćim, tih modernih life coacheva, modernih psihologa, psihološkinja koji eto sad nekako nasaleću sa svih strana, posebno sa društvenih mreža. Pa bih voljela da nam ti malo više kažeš i o svom liku, o svom pristupu ovoj temi i uopšte o tvom viđenju takvih pojava na javnom nebu, aj tako da kažemo, pošto ih ima svuda sada. Znaš kako, mi smo zapravo i Bane i ja, za razliku od Ane Mandić koja igra glavni lik, glavnu ulogu i kako si opisala, dakle igra jednu ženu, mladu ženu koja se nalazi u baš egzistencijalnoj krizi i Ana to zaista toliko vrhunski nosi sa sobom jer nas dvoje, Bane i ja, imamo potpuno jedan komičan da kažem, odušak cele predstave i nas dvoje svo vreme dajemo taj neki, na kraju krajeva i tempo i ulivamo taj neki, to neko olakšanje, gledanje toga kroz šta Anin lik prolazi. Onda je Ana to nekako uspela da se kroz nas dvoje zadrži tu težinu, a nas dvoje zapravo igramo, i sad dolazim na to i tvoj odgovor, nas dvoje igramo njene misli. Odnosno, to kada smo pričali o tome i kada je Iva pričala o tome šta bi volela sa ovim da uradi, na što smo svi nekako onako vrlo rado pohitali ka toj njenoj ideji, to je da prepoznamo svi, da publika prepozna, mi pre svega koji igramo, ali dakle da publika prepozna koliko svi mi imamo te misli koji su nam glavni reperi za to šta mi radimo, mislimo o sebi i da to šta je društvo nama kaže, to je zapravo ono što mi sebi govorimo. A odakle to dolazi, to si ti sada izgovorila, dakle u ovom konkretno romanu, odnosno sad da kažem komadu, ona je uzela sve te simptome koji nam sa raznih strana, neko ima društvene mreže, neko ima vesti, neko ima komšinicu, neko ima majku, neko ima mlađe od sebe i tako dalje, svi nam govore kako i šta je normalno za nas. Tako. I to nas onda formira u glavi, tako da, kako bih rekla, ispada kao da mi to dobijamo sa strane, kao da je to nama neko rekao, a zapravo mi na osnovu naših prošlosti, vrednosti, obrazovanja, vaspitanja, mi to sami sebi radimo na neki način. Da li smo zapravo sami sebi to uradili? Sad mi je to interesantno jer ja mislim da su i ti glasovi stvoreni pod uticajem okruženja i okoline. Pa mislim da je, kako bih rekla, mi smo socijalna bića, dakle mi se formiramo u odnosu na društvo u kome živimo, ali to što mi izaberemo iz društva je ono što mi, kako bih rekla, odgovornost za to šta mi uzmemo iz društva je na nama. I to je ono što je na neki način, sam ja bar prepoznala, ovo je dakle sad moja lična stvar, to je ono što sam ja prepoznala kako ću ja voditi ovaj lik. Opet, to je nekako cela naša ideja, odnosno Ivina, opet ponavljam, ideja je bila ta da mi to zajedno prikažemo i da idemo u tom pravcu. Ali meni je tu bila jako interesantna naša odgovornost prema tome šta nama društvo kaže i nudi i naš odnos prema tome kako mi čujemo stvari i šta mi onda sebi govorimo u odnosu na to odakle potičemo, šta smo naučili, koje su nam vrednosti. I to je onda jako, na kraju krajeva, teško razdvojiti šta je tu moja odgovornost, a šta je meni nasledstvom, na kraju krajeva, društvenim nametnuto i dato i kako sam ja to
odgovorna da se borim sa time, to jest protiv toga da li uopšte treba da se borim što, i tako dalje. Mene tako to dalje. Interesuje. Kako misliš, eto, sad si me zaintrigirala jer ja negde nisam sigurna da li mogu da prebacim svu odgovornost na pojedinca, a sa druge strane potpuno si u pravu, negde mi tu snagu da se odupremo moramo da nađemo u sebi. Ali kako to da postignemo? Ja sam neko ko vrlo često optužuje društvo za te nametnute momente, nametnute, zapravo za te indoktrinacije, za te vrednostne sisteme koji nam se plasiraju kao jedini ispravni, kao što ti kažeš, jedini normalni. Kako se pronalazi ta snaga u sebi ako nismo sa njome rođeni? Jer, na primjer, ja sam sebe doživljavala uvijek kao osobu koja se vrlo dobro borila sa uticajima sa strane, zato što sam jako dobro znala ko sam i šta želim. Bazu, a mislim, dobro, tako imaš, je. Mislim da su mi to utkali roditelji koji su mi uvek dopuštali da ja sama odaberem neke stvari. I ako sam im na nečemu zahvalna, zahvalna sam im na tome što su mi davali odgovornost da biram stvari u svom životu. I da ja negde budem svesna da je moja odluka važna. Kako misliš da se taj moment odgovornosti u sebi budi kako bismo uspjeli da razaznamo taj šum od onoga što je istinski važno za nas? Pa meni recimo sad sve ti što sad ovo pričaš, kako bih rekla, to je već za mene lično, kako bih rekla, tvoja odgovornost da ti posumnješ u ovo o čemu ja pričam je već jedna, ljudi koji nas sad slušaju su preuzeli odgovornost prema sebi da čuju o tome šta je odgovor na to. Kako bih rekla, to postavljanje pitanja je već rad na sebi. U smislu, mislim da je rad na sebi sve što nije ćutanje i potiskivanje. U smislu, ne znamo sve odgovore, ni na šta. Ali da postaviš, da se zapitaš, da, kako bih rekla, optužiš, pa da se prevariš, pa da se pokaješ, pa da se izviniš, to je sve odgovornost prema sebi. Mislim da jedino šta možda, na kraju krajeva mislim da je čak i kada okreneš glavu od nečega, pa i to je delo neko, jel? Pa onda nakon nekoliko godina se okreneš i kažeš nisam trebala da okrećem glavu ili dobro je što sad, pa sad, sve su to stvari koje mi odlučimo da radimo. To je ono na što ja mislim kada kažem da razumem, ti si ta odlično. Koja, kako bih rekla, ti si ta koja je odgovorna prema sebi kako ćeš ti da misliš o tome. U smislu, da li ćeš se pitati o tome, da li ćeš prihvatiti to, da li ćeš ići iz kontre, da li ćeš reći ja ne mogu ovim da se bavim. To je na tebi. Mislim, na tebi je. Da se boriš ili ne, na koji god način ti izabereš da se boriš, da li da optužeš, da li da postaviš pitanje, da li da aminuješ. Ovo me sad posjeća mnogo na jednu rečenicu meni omiljenu iz knjige koju smo malo pre spomenula, Semper Idem, Đorđa Lebovića, i ja tu sad rečenicu stalno citiram, ali ona je meni objasnila suštinu svega. Suprotnost životu nije smrt, već ravnodušnost. I to je, ja mislim, odgovor na toliko toga. Upravo što ti ovo kažeš, ta ravnodušnost da te baš briga za sve, e to mislim stvarno da je ravno smrti. Pa da, to apsolutno se slažem. Mislim da pre svega je, to sad dolazimo do suštine, naše društvo anestezirano na stvari i da ravnodušnost prema sebi, da je to suština toga što ja kada kažem odgovornost, ja pre svega mislim na odgovornost prema sebi. I da, zato kažem, moramo da prema sebi budemo odgovorni, da ne dozvolimo da budemo anestezirani. I zato kažem da, kako bih rekla, ne da nije problem u društvu, nego kada sa sobom ti shvatiš da moraš prema sebi da budeš odgovoran, onda možeš da delaš u nekom pravcu. Ako ti kažeš društvo je krivo, ne mogu da se borim, ti si prepustio odgovornost prema sebi. Na to mislim pre svega. I to je, da sad opet da se vratim na komad, čini mi se da ljudi kada dođu i gledaju, da kažem, predstavu, dakle Ana, zato opet ponavljam, Ana Mandić ima tako jedan težak zadatak žene koja se prepustila
mm-hmm. kojih ima jako mnogo u našem društvu. Tako je. I ona to vozi, znači Ana vozi ono sat vremena, bukvalno to, to je užasno težak zadatak. A Bane i ja igramo te ljude koji nju, kako bih rekla keci, odnosno podrivaju u tome, mm-hmm. pomažući joj da kroz to izađe njene misli, jel, koje joj pomažu raznim savjetima kako da iz toga izađe, samo je guraju u što veću propast. Tako je. I eto, na kraju se pojavi ovaj lik Dare Đokić, koja sad da ne otkrivam prosto šta bude ili ne, ali i nije jednostavno kompleksno je šta zapravo ona njoj uradi. Dakle, nema ono srećan ili loš kraj. Naprotiv, vrlo je to lepo napisano šta njena tetka, na koji način, šta se tu desi u tom njihovom odnosu, ali prosto svako zaista može da se prepozna u tome da predstava postavlja pitanja odgovornosti prema sebi i kada i da li možemo i umemo da kažemo i life coachovima, ali pre svega svojim mislima mm-hmm. koji percepciju toga šta nam govore razni izvrću na ono što nama zapravo u tom trenutku paše da kažemo sebi. Mm, jasno. Ova je predstava zapravo vrlo jasno posvećena mentalnom zdravlju. Mislim da je osnova u tome. Njena srž je zapravo briga o mentalnom zdravlju. Kako ti brineš o svom mentalnom zdravlju i kako si ti u tom smislu odgovorna prema sebi? Ma, ja već godinama idem na terapiju. Mislim, to tomo u smislu da nije terapija nešto što ja sad idem godinama svake nedelje. U trenutku kada se meni pojavila jaka potreba da se obratim psihoterapeutu, je bio trenutak kada sam, kako bih rekla, već dosta godina ima tome, bila sam u odnosu na sadašnju sebe mlada. Mm-hmm. Imala sam 30 godina kada mi je mama umrla i nakon toga je prošlo nekoliko godina gde sam ja shvatila, jer sam bila jako, jako vezana za mamu, da zapravo ne mogu da izađem iz te nagomilane tuge, odnosno to se pretvorilo u jednu vrstu depresije. Jasne. Jer zapravo to je bio trigger, dakle smrt mame je bila trigger za mene da uđem u prosto neko stanje koje je za mene bilo bezizlazno u tom trenutku. Jesi li ga primećivala pre tog događaja? Pa znaš kako, sad kad pogledam, da, mm-hmm. ali nisam ja uopšte bila svesna toga, niti sam na taj način uopšte gledala na stvari. Ja sam stvarno imala tu sreću da je, sad moram da kažem, moja mama, dakle, bila vrlo jedna osvešćena osoba u prosto i okruženju u kom je odrasla, a to je sad, kada gledam, jedno vrlo patrijarhalno zapravo okruženje, ali ona je bila vrlo osvešćena mm-hmm. slobodoumna. I ona je meni stalno govorila, ako ti ikada nešto treba, ma treba ići na kao terapiju, treba ići kod psihologa, treba se obratiti za pomoć. Međutim, nikada to zapravo nisam ja uradila, jer to prosto... I onda kada je ona umrla, mm-hmm. kada nje više nije bilo, meni je opet trebalo dosta godina da uopšte to prevalim, da meni treba pomoći, kakva vrsta pomoći, iako sam stalno sebi govorila, kao što znam da mnogi ljudi govore, ma treba da idem, a nikad ne odemo. A šta ti je trebalo da prevališ? Pa u tom trenutku ja sam bukvalno bila u fazi toga da ne mogu da funkcionišem. Jasno mi je, ali zašto nisi ranije? Zašto je morala da se desi faza mm-hmm. da ti ne možeš da funkcionišeš? Zato što sam ja stalno čitala knjige o tome mm-hmm. i zato što sam bila svesna šta mi je. Razumem. A to je ona zamka u koju svi upadnemo, kažem, ja znam šta mi je. Kako meni ako može da pomoći, ja znam šta mi je. Mm-hmm. Mislim, šta sad meni ima ko neko da kaže, znam šta mi je, ako znam da je to. Naravno, poenta svega je da zapravo nije intelekt taj koji se pita, nego, kako da kažem, meni na terapiji kažu, neobrađene emocije. Tako je.
I to je ono gde zapravo je suštinski. I sad, stvarno kako ja na to sada posmatram, da se samo vratim da bude jasno, dakle uopšte moja terapija tog događaja se tad počela i završila jako brzo, sam ja to obradila i smestila. Ali to kada kažem ja idem na terapiju je zapravo mentalna higijena. Fitness za dušu. Bukvalno, koju održavam, se ne dešava čak sad više ni toliko možda često, ali prosto u godinu dana, ja znam da moram u tih godinu dana nekoliko puta godišnje odem i to je na neki način, bukvalno posmatram kao da odeš da ono očistiš zubni kamenac. Tako je, tako bukvalno. Je. Bukvalno. I sećam se da su mi neke drugarice govorile kao pa bila sam ja kao na terapiji kad sam bila mlađa i šta sad ja više o tome kao ima da pričam, obradila sam, ja sam to kao završila i nemam više kao šta sad ima kao ponovo da pričam o tome, nema to, ne može kao da mi pomogne. Mm-hmm. Kao terapeut, psiholog, šta god, kao ne mogu kao sa time da se izborim, bila sam, pričala i ne mogu više o tome pričati. Ja na to gledam kao kada kažeš, pa jednom sam uradila plombu na tom zubu i uradili su mi plombu i šta sad ima opet da mi otvaraju? Pa kao, moraju. Opet. Da, to je zaista jedan nikad završeni proces i ne treba ni da bude. Loše je kada čujemo da neko kaže, ma bio sam na terapiji i taj proces je završen. Mislim da zapravo on treba stalno da traje iz prostog razloga što ta potreba za razgovorom tog tipa nikad ne može da prestane. Mislim da je koliko god da smo mi dobro, koliko god da smo funkcionalni, to je toliko lekovit proces jedan da nama može samo da prija. Ja te potpuno razumem, ja sam prošla dva ciklusa psihoterapije i evo skoro pred dve nedelje, manje čak desetak dana, zvala sam svoju terapeutkinju Tamaru. I rekla, ja bih da se čujemo, ja sam dobro, ali ja bih da se čujemo, eto da popričamo. I meni je toliko prijelo, ona me je podsjetila, ja imam tog jednog jako strogog samokritičara u sebi i dugo smo analizirale zašto, jer nisam imala takve figure roditeljske. Moji roditelji su, upravo ovo što sam ti ja rekla, gajali ogromnu ljubav i dan danas, hvala Bogu, i jako mnogo poverenja u meni. Nikada nisu mi zahtevali od mene mnogo toga, ali sam ja u njihovim očima sebe videla kao savršenu osobu. Ja sam njih gledala kroz svoje, kroz njihove, odnosno sebe gledala kroz njihove oči. I onda sam stalno valjda htjela da ispoštujem tu savršenost. Da. Da ih ne razočaram. Da, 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 da. I onda je ta samokritičnost u meni toliko jaka, da meni tek kad sednem sa Tamarom i kad me ona podsjeti koliko je to u meni jako i koliko ta opasnost od mene ka meni je jaka. Da, da, da. To me jedino vrati i kaže da, da. I sljedeći put umem da umirim sebe. Izgubim prosto taj osjećaj ako ne razgovaram često sa njom. Jer je neverovatno kako ti ljudi tačno znaju da ti postave dobro pa da, pitanje. Pa da, pa da. I to nema veze sa tim da li smo mi, da li imamo neku dijagnozu, da li imamo neki konkretan akutni problem ili je jednostavno to samo potreba da s nekim popričamo. I tako drago je. Mi je da upravo i ti to kažeš, da je to jedan ono, što bi rekli Englezi, never ending proces. Tako je. Pa da, upravo, baš ovo što si sad poslednje rekla, u stvari čini mi se da je suština. A to je da, mislim, mi smo navikli da u društvu slušamo kako ideš na terapiju ako si lud. Tako je, tako je. I to je najveća predrasuda zapravo. Ogromna. Najveća glupost. Ajde, ja ne bih da je čak ni predrasuda, već glupost. To je zaista glupost. Ja se uzdržavam da toga, da kažem da to terminološki tako određujem, jer je prosto, razumete. Ali zato ja nemam problem s tim. Zato što je stvar u tome da to je sad vraćamo se opet na naše društvo i nama niko zapravo u obrazovanju nije stavio do znanja šta to znači. Tako je, i to je tačno. I onda nekako, znaš, ja razumem kada ljudi se plaše toga jer nisu ni imali gde da čuju. Jer evo sad, na primjer, ovo ti što i ja što pričamo, sad znam, mislim da delimo te, da kažem, vrijednosti i nešto smo se čak oko toga i dopisivale i sve. I kao više prepoznajemo se, da, ali kao razumem da u principu se o ovome ne priča, ovo je tabu tema. I onda nekako, zato isto tako,
što sam naučila, mogu da kažem da mnogi ljudi ne vole i ne umeju da pričaju o tome. I neće da te pričaju o tome, ne mogu se bakću. I to je ali tačno. Isto tako je stvar u tome da postoje razne metode gde ti ne moraš da pričaš. Mislim, ne tako mora je. Sve da bude kao ja daće mi lek ili ja moram da pričam. Ma ne, kao ima toliko, sad se to toliko se usavršilo i razgranalo na kraju krajeva. Mislim da je važno za početak, samo ti idi. Pa ćeš ti da prilagodit će se tebi, terapija se i tebi na kraju, ti si terapija, mislim tako prilagodit će se tebi. Ne moraš da pričaš ako nećeš i ne moraš da piješ lek ako nećeš. Nisi lud ako tako ideš je. Na terapiju luda. Tako nisi je. Luda ako ideš na terapiju. Jednostavno ono, mislim, odeš da kao dobar dan, pa da vidiš šta će biti. Da, samo što, eto, i taj moment, samo da se preseči i ode, ali ako nešto volim kod društvenih mreža, interneta, to je upravo mogućnost da rušimo toliko tabua i ovakvim razgovorom i stalnim pisanjem i pričanjem na ove teme. Ja sam odrastala sa ozbiljnim anksioznim poremećajem koji mi se javio sa 12 godina posle bombardovanja. Ja se sećam perioda kada anksioznost kao termin nije postojala. Nisam imala gde da nađem tekstove na bravo, tu temu. Da, tako je. Tako je. Nisi ja, znala da postoji? Ne. Ja sam bila ubeđena da sam ja luda. Ja sam bila ubeđena da sam jedina. Da. I bila sam ubeđena da sam u ozbiljnom problemu. I kada sam prvi put čitala knjigu Zbogom panici Joe Berrya, moram da je spomenem ako neko bude ovo slušao, ja sam plakala od spoznaje da nisam sama. Da. Dakle, ja sam plakala od sreće razumem. Čitajući je, jer on opisuje sve moje simptome. I ja kažem, ali konačno, evo, neko mi je rekao da nisam sama. Da. To su bile neke 2010. početak. I da nisam luda. I da nisam lud. Da, da. Danas, toliko ljudi tako otvoreno priča, toliko ljudi, čak se toliko priča da nekad se malo i mešaju ti termini, pa se anksioznost meša sa tremom ili s nekim normalnim uzbuđenjem. Anksioznost je zapravo nešto što je poprilično neprijatno i iracionalno i tako dalje. Ali taj moment, zato sam ja odlučila da pišem javno o svojim problemima s anksioznošću, jer sam znala koliko je meni bilo potrebno da samo čujem da neko deli taj moj problem. I to je ono što mislim da je važno i to što ti kažeš. Ja idem na terapiju, otišla sam nakon smrti majke. To su situacije nakon kojih ja zaista ne znam ko može ostati netaknut. To, ja čak i mislim da ljudi koji zaista nekako deluju i misle da su ostali netaknuti, da je zapravo to negde sahranjeno negdje u njima i da to onda krene da raste u nešto drugo, nešto, možda da. Čak i neku fizičku bolest i tako dalje. I zato ja mislim tako važno da pričamo toliko otvoreno i da ljudi vide da i mi koji se bavimo nekim javnim poslom i koji tako nemamo problem da izađemo na scenu ili da stanemo ispred mikrofona, da imamo takve probleme, ali da smo imali i hrabrost da se suočimo sa njima i da odemo da ih rešimo. I zato mislim da je važno i da samo pozorište i svaka umetnost ima tu temu negde kao važno. Pa, hvala ti na ovome, zaista, mislim, zaista ti hvala zato što stvarno mislim da ovaj konkretno komad, ovaj roman Simptomi, a onda evo sad i adaptirani, dakle predstava, stvarno je važna tema. Mislim, stvarno jeste i vidim evo i sad kako ljudi reaguju posle toga na odigrano, da prosto što reče ovaj koleginica jedna naša, bila je sinoć, pa je rekla, kaže, tako nekako kao važna tema i teška tema, ali uopšte meni sad nije teško posle toga, nego baš sam nekako inspirisana kao, da. Tako da mislim, baš mi je drago da, ovaj, da se sve više, eto, priča o tome, to je naša odgovornost. Tako je. Prema sebi, ono, s ali početka priča. Ali ti si jednom pričala i to mi se jako dopalo i zaintrigiralo me je. Pričala si da si baš kroz proces terapije negde uspela da pronađeš u sebi nešto što ti je možda falilo u 20. ili pak možda i 30. godinama. Volila bih da se sad osvrnemo na taj moment. Moment starenja i gde si ti baš u jednom intervju rekla da si kroz upravo proces terapije otkrila u sebi neku nešto za što si bila ubeđena da ne postoji, već si bila ubeđena da će
izumreti u tebi. Da ćeš ti bukvalno sa 40-om aha. umreti, ne fizički, ali u svakom drugom smislu. Moje fizički. I to mi je bilo jako interesantno. Ja sam čak pisala jedan tekst, zove se Kriza 25. I mislim da su 20. jako teške godine. Mm. Mislim da su svima jako teške. Meni su 30. mnogo bolje od 20. I u 20. se nikad ne bih vratila. I to kad si izgovorila, ja sam inače pripremajući se za ovaj intervju toliko stvari poistovetila kod tebe sa sobom. Oh. Zaista. I taj moment bih baš voljela da obradimo. Dakle, 20. 30. i onda sada 40. I taj proces sazrevanja koji se dešava i sve to što mislimo da nismo ispunili jer nam je neko rekao da je za to tad vreme. Ja kad kažem kriza 25. zašto? Jer sam kao devojčica mislila da ću u 25. imati sve rešeno. Mm-hmm. Da ću se udati, da ću imati decu, da ću završiti fakultet, da ću raditi. Yes. Jer ti je 25. bila postavljena kao neki... Da, to je to. To je normalno. To. To je kao normalno. I kad se ona desila, ja shvatila da nemam ništa od toga. Ja sam se našla potpuno u jednoj egzistencijalnoj krizi. Da, i to je jako teško. E sada, mislim da se ta granica pomera, ali da kriza ostaje. Volela bih da se osvrnemo na to. Hajde da malo mi prođeš kroz te svoje dekade i da mi kažeš kako si ti uspela da zapravo život započneš u 40. Ma da, meni je baš bilo teško te, joj, stvarno što kažeš kad pomislim na to, ne bih se vratila. Pa dobro, znaš kako, sad, evo, moram opet nekako sad iz ove perspektive na to da gledam. Toliko sam žurila da sve postignem i da sve završim i da sve uradim i da sve bude kako treba da bude, šta god to značilo da treba da bude. Da, nije bilo ništa, mislim kako bih rekla, bilo, zapravo je bilo svašta, ali u jurnjavi za time da to nešto kako treba da bude, bude, malte ne zaboraviš da živiš život. I sad, iz ove perspektive gledano, moram da kažem da je to apsolutno normalno, jer je na kraju krajeva i ta mladost s jedne strane nosi sa sobom snagu za tu ambiciju koju svako ima, mislim, a ta sad ambicija u smislu da li je to za karijeru ambicija, da li je to za udaju ambicija, da li je to za rađanje ambicija, da li je u kom god kontekstu gledaš sebe da treba da budeš sa 25, ti imaš neku potrebu da to sa 25 budeš. Da se oženiš, da se udaš, da kupiš stan, da budeš u karijeri, da zaradiš pare, da šta god daje ti prosto voziš ka tom to, cilju. Ka tom cilju, da. Jel tako? Svako ima nešto svoje. I neki ostvare to. Redki. Ali je pitanje, ali je zapravo pitanje toga šta onda? Aha. Aha. I šta je to ostvarivanje, ako je uopšte ostvarivanje, šta to nama donese? I to je suština zašto ja kažem da, e sad, ja, u mom slučaju ja ništa od toga što sam zamislila. Bože, sam ja sve sebi zamišljala strašno, mislim, ko opterećenje. Ja ništa od toga nisam ostvarila. I sećam se stvarno da sam došla do toga da imam to kao... Ovaj, ali čekaj, Jelena, morate prekine. Da, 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 pre toga. Ti imaš 24 godine kada glumiš u Lisicama, kultnoj seriji. Znači, 24 glumiš u kultnoj seriji koju smo... Ja sam, to je 2007. 2008. Koje su to godine? Sad ću opet s godinama. Nema veze, da, da, da. Ja imam tada, na primjer, 14, 15, 16 godina. Mi je gledamo onako fascinirani. Jer konačno imamo seriju koja se bavi mladim ženama u Beogradu. Ti glumiš u takvoj seriji. Kako je osjećaj moguć da ti nisi ništa postigla? Pa blesava žena. Pa to ću joj kažem. Čiko. Mislim, zato što zapravo ja svo vrijeme imam problem sa sobom. Mm-hmm. Mislim, nemam ja problem, kako bih rekla, to je sve nerealno. Jasno. To je sve iracionalno. Ti moji planovi su podređeni očekivanjima nekog drugog. To je sve zapravo moja projekcija u tome šta treba da bude. To što meni treba da bude, ja ne vidim svoj život od toga. Mm. Ja to ne vidim od toga šta treba, šta je, šta sam ja, opet,
Ja moram da se držim odgovornosti prema sebi, zato što je to užasno važno meni. Ja od toga što sam ja upila, da li je to meni nametnuto od strane mojih roditelja, mog vaspitanja, mog okruženja, tako dalje. Ja sam to prihvatila. Nisam uspela da se izborim do tada, do toga da sam ja prihvatila da su to moja očekivanja. Nisam imala dobru bazu, očigledno, nisam imala dobru bazu da kažem ovo mene neće poremetiti, ovo mene, ovo ne, ali mislim da niko u tom trenutku, za mene su 20. godine jako zapravo mlade godine. Tako je. I samo zato što zapravo moram da se opet kažem iz ove perspektive izdvojim, jako je kompleksno pitanje, zato što ta oda mladosti koju mi imamo prema sebi, da si ti sa 25 neka formirana ličnost koja treba da zna šta joj je činiti u životu, to je suština gluposti. Kada ja kažem ja sam počela život sa 40-tem. Mislim, to je toliko, ja sam kad pogledam na sebe sa 18-25, ma ti ne da ne treba da znaš šta možeš i hoćeš u 25, nego je normalno da ne znaš. Tako je. Normalno je da ne znaš. A nama kažu iz raznih razloga zašto je to normalno. Jedan razlog je, da kažem, odakle da počnem da udaram. Redom. Jedan razlog je to što treba da se ostvariš kao majka. Drugi razlog je jedan, kako bih rekla, industrijsko-kapitalistički način da moraš da zarađuješ. Treći razlog je taj da moraš da budeš ostvaren, da imaš moć, da imaš sređenu gde živiš, koja kola voziš. Znači sad, kako bi rekla, upliće mi muškarci i žene, da moraš da se ostvariš, kao moraš se oženiš, moraš se udaš, moraš da osnuješ porodicu, moraš da zarađuješ. Dakle, to je sve nešto, to su sve neki principi moći iz jednog duboko patrijarhalnog industrijska revolucija, zarada kapitalistička sistema, gde je sve nekako upleteno u to da si ti večno mlad, produktivan, rađajući, zarađujući, i ljudi normalno da kada dođu u 40-te, brate, imaju krizu srednjih godina muškarci, a žene imaju menopauzalni odron same sa sobom. Tako. I hoću reći, to je normalna kriza za to na što smo mi nabaždareni da mislimo da je normalno. Vraćam se na sebe, s obzirom da ja ništa od tog normalnog šta je nama nametnuto nisam postigla, ja sam stvarno mislila da u 40. ja sam završila život. Jer niti imam porodicu, niti sam rađala, niti sam kupila stan, znaš, kao nisam, ono, ne znam, ostvarila, šta sam već mislila da sam ostvarila. I kao, to je to, to je kao kraj. Izvini što se ovoliko smejem, ali hoću reći koliko nekako je to meni ali sada. To je toliko sve prisutno. Da. Toliko smo ubeđeni da ako nemamo partnera, ako nismo finansijski ne znam koliko obezbeđeni, da ako nismo našli svoj profesionalni put, da smo mi pogrešni. Mi smo pogrešni i naš život nema smisla. Tako je. I on bi sasvim legitimno trebalo da se završi. Zato što ljudi koji su uspeli to da, da kažem, kako bih rekla, da imaju porodicu, i da žene koje rađaju, muškarci koji imaju porodicu i koji, kako bih rekla, koji imaju na kraju krajeva neke lepe, srećne brakove sa porodicom i tako dalje, koliko čini mi se i oni to drže kao svoj jedan uspeh. Mhm. Što je potpuno legitimno, samo da se niko, da kažem, ne smetre, to jeste veliki uspeh. Ali samo mi se čini da u tom uspešnosti toga
kako ja sam bar videla iz primjera, i ne svi, naravno da ne svi, mnogi ljudi rade na sebi, ali ljudi koji ne rade, koji ostanu na tome da je samo to uspeh, pa isto prsnu čoveče, ono, puknu, mislim, kako bih rekla, stvarno, ono, znači nije im dovoljno. Zato što stvarno to, rad na sebi, na koji način radiš na sebi, i kada si ostvario taj san društva, da je to sve tako, ako ti dalje ne radiš na sebi, isto ljudi dožive krizu kada dođu u određene godine. Jer kao šta onda, eto, uradio sam, ostvario sam, ostvarila sam. I šta sad? Čak i ako sve ostvare. Čak i ako sve ostvariš. I to je toliko čest primer. Tako upravo je. Zato što se ostvaraju stvari koje su samo površinski bitne. Pa da. Ono duboko nije ili sazrelo ili nije obrađeno. Pa da, mora non stop da se prosto radi na sebi. Na tome šta je zapravo, kako bih rekla, to je tako, mislim, znam da ću sad, kako, to je tako, prozivani smo 100 puta zbog toga kada se zapitaš, i to starije generacije nemaju problem sa time uopšte, više, to ih uopšte ne, to je uopšte jedno pitanje koje ne postavlja se, šta je moj život, koja je svrha, čemu to služi, jer to je jedno, da kažem, filozofsko pitanje koje, pogotovo u današnje vreme, jel? Bože dragi, gde živimo i u kakvim problemima živimo, sad se ti imaš neki luksus da se pitaš šta je moj život. Pa život je, bre, ono, idi na posao, radi, zarađuj, imaš decu, bavi se time, gledaj da, ono, da skuvaš, šta ćeš da opereš, gledaj da je svoj život ispred sebe i šta sad ti tu meni filozofiraš. Zar ne? Mislim, to se često kaže. Meni se čini da to vodi samo u bolest, fizičku bolest. Slažem se. Ja zato želim da se pitam. Tako je. I ja se često pitam. Baš se često pitam i nalazim da je odgovor koliko ljudi dotakneš u tom životu. Da je, meni je makar to negde odgovor. Smirena sam zato što znam da sam uspela da dotaknem neke ljude nekim svojim postupcima na dobar način. I to mi onda da neki mir. Nekako mislim da bih baš bila uznemirena ako bih znala da moj život je otišao samo u tom svom zadovoljenju sebe i eventualno nekih mojih najbližih. Ne kažem da je to loše, ne možemo svi da budemo, ne znam, da dotičemo druge ljude i da imamo neki način da to činimo, ali meni daje mir taj osjećaj, ej, možda sam uspjela da nekog postaknem na neki dobar potez u životu. Pa viš, na primjer, to sad kako ti govoriš o tome, to bi trebalo u nekom normalnom društvu da bude normalno. A mi maltene moramo da se izvinjavamo zbog toga što, znaš, same, ja isto tako, to hoću kažem, prepoznala sam, to što mi kažemo meni je to okej, maltene je to toliko čudo u našem društvu, zato što opet se vraćam, dakle, je društvo tako koncipirano da je samo gledaj sebe i samo se vodi računa o tome da ti svoje potrebe zadovoljiš, da je to postalo minimalno dovoljno, da taj svoj svet držimo što uže pri sebi, jer čim kreneš da se baviš društvom i drugima, ti zapravo vidiš u kakvom paklu živiš. Jeste. I kao to, onda je pravljeno tako da je klikćan, ono što znaš, evo sad moram to već da pomenim, maltene nisam htjela, ali kao kliktanje ka bilo čemu drugom te samo šokira i pravi ti pakao od života, onda ti moraš samo da gledaš sebe da bi zaštitila sebe. Ti si rekla, normalan čovjek da bi ostao normalan mora da se povuče, mora da zaćuti. I znam da ne misliš ti tako, već se nameće taj stav. Ali ja mislim da tu taj sebičluk gaje i ljudi koji vode ovu državu. Pa naravno. Sebičluk se zapravo posmatra kao pozitivna osobina. Jer onda znaju da će oni gledati samo svoju korist i da će lakše moći njima da kontrolišu ucenom ili nagradom. Tako je.
I to je ono što mene jako plaši, ta količina sebičnjaštva. Mi smo juče imali razrešenje, najzgled razrešenje, nadam se da će uskoro zaista da se stavi tačka na taj slučaj, gde dvojica 50-godišnjaka biraju da ubiju dvogodišnje dete da ne bi trpili neku kaznu. Dakle, to ja mislim da je kombinacija upravo sebičnjaštva sa verovatno nekim niskim nivom inteligencije i upravo taj poriv koji se hrani da gledaš samo svoju zadnjicu. Ja, majke mi, ne umem o tome da pričam. Bukvalno, kao ne umem. Ja ne umem o tome da... Ne znam što ga kažem o tome. Ali to je, ja mislim, aspekt jednog problema koji je svuda prisutan. Ako mi pogledamo probleme koji potresaju ovu državu u poslednjih, evo, godinu dana. Dakle, ja mislim da je u osnovi svakog od tih problema isključivo sebičnjaštvo i gledanje samo svoje lične koristi. I minimum osjećaja za kolektivno dobro ili tuđe dobro. Pa to je vraćanje na ono što većina ljudi, čini mi se, misli, a to je kada 3. maja Srbija nije stala. Tako ja je. Ne znam šta. I to smo tad znali, svi, i sad se, da kažem, vrlo vidi. Niko naravno ne može, niti je mogao da zamisli šta dalje od 3. maja može uopšte da bude. Niko nije želeo da zamišlja, ali smo svi znali da kada 3. maja nismo stali, dolazimo do toga da više ne umemo da pričamo na temu ovoga što si sad pomenula. Ali Jana, šta je rešenje? Šta? Ja stvarno, eto, volila bih da se pozabavimo i aktivizmom kojem si ti kao i ja dosta sklona i jesi aktivistkinja i neću da i ja sebi jedva nadenem tu titulu kao kad me neko predstavi, isto mi je neprijatno, ali jesmo, mi smo svi aktivisti, svako ko iole koristi svoj glas zarad nekog boljeg sutra, mislim da smo aktivisti i aktivistkinje. Nije to titula koja treba da bude specijalno rezervisana za nekog. Ali ja baš često doživim taj aktivistički burnout, potpuno jednu istrošenost usled spoznaje da to bolje ne dolazi, a opet ne želim da odustanem. Zapravo, ja i da želim, to neće da se desi. Kad se desi neki moment, u meni se sve probudi i meni je, ja kažem, ja sam zapravo vrlo sebična. Zato što sve to radim iz potrebe da umirim sebe, jer meni sve igra od boli ako ja ne reagujem. Kako, šta da se radi u ovim situacijama kada se mi osvrnemo i kažemo čekaj, ako onoliko mrtve deca u maju prošle godine nije donelo promene, ako mi dalje imamo talase nasilja koji se dešavaju, da li u bolnicama, da li u kućama, da li prema deci, šta, čemu mi da se nadamo? Ja sam sigurna da nije to tako samo u Srbiji, da se razumemo. Nije Srbija izmislila femicid, nije Srbija izmislila vršnjačko nasilje, akušersko nasilje. Ali mi stvarno živimo... Ali se mi ne bavimo time. Mi živimo u vremenima u kojima se nasilje ne smatra događajem. Dakle, ja iskreno mislim da je to pitanje stvarno koje nisam sigurna da ja, ne da imam odgovor na to, nego da apelujem na ljude koji na bilo koji način mogu bilo šta da urade, naravno da ne mislim na vlast, nego na druge sektore koji razmišljaju isto kao mi, to je da se nađe način da se što više radi na mentalnom zdravlju društva. Jedino trenutno to vidim kao bilo koje način, a to pre svega mislim, čini mi se da u ovim jako turbulentnim, dramatičnim i teškim vremenima za bilo kog političara ko se smatra opozicionim političarem, pritom mislim bukvalno na sve sektore, od levog do desnog do vanparlamentarnog, naravno parlamentarnog i tako dalje, ko se smatra političarem, mora da se obrati ozbiljnim psihijatrijsko-psihoterapeutskim psihološkim radnicima i radnicama i da se tu vidi kako, dakle to mora da bude u timu,
opozicionih predlagača, izvešta, što god oni imaju, iskreno, stvarno ne znam, ali oni moraju da nađu fond, pare ili šta god, da nađu način kako da uposle ljude, koji doktore, lekare, lekarke, koji se bave mentalnim zdravljem. I to podhitno. Dakle, podhitno. To je jedna stvar koja mislim da je užasno važna. To je prvo važna. Druga stvar, na nekom ličnom nivou, ja se uvek vratim svojoj ličnoj potrebi za time da gledam šta je ispred mene, a kada kažem ispred mene, kada izađem iz kuće, i to sam skoro zaista i radila, siđem niz stepenice i vidim ispred sebe pikavci, počistim, drvo, treba da mu se zameni zemlja oko drveta, skupim se sa par komšija koji su tu, uradim, treba ovo da se zasadi, komšija se popeo točkom preko ne znam čega, izvini komšija, pomeri auto, molim te, hvala. Znači, šta je moje tu ispred, da ja mogu, čujem da neko maltretira, porodično nasilje, hej, okrenem policiju. Mm-hmm. Dakle, šta ja mogu u svom okruženju da uradim? Ja da menjam sistem, pa čovječe, nismo, mi kako bi rekla, 100.000 ljudi na ulici. Šta ja mogu sad konkretno, uzmem šoljicu, smanjim svoj ekološki otisak, operem, recikliram, zalijem, dakle, bukvalno to. To mnogim ljudima zvuči besmisleno, ali to je ono što ja mogu. Vidim na Instagramu da se u Sremskoj Mitrovici dešava nešto, ja odem u Sremsku Mitrovicu. To je ono što ja mogu. Vidim da, ne znam, Rio Tinto, nešto ovo, ono, imam predstavu danas, sutra imam probe, ali u subotu mogu, pozovem, odem, vidim da mogu. To je ono što ja mogu. I u tom smislu, ako može svako u tom smislu, ima decu, da nauči svoje dete da zalije drvo ispred zgrade, da kolima, ne znam, ovaj, ne vozi 80 na sat po gradu jer će više benzina potrošiti nego je okej, brate, da voziš 50. Da ne trubiš kada prolaziš pored bolnice jer kao bukvalno ćeš za 2 minuta stići, znaš da je ono... Mislim, znači, stvari koje mi možemo da uradimo, samo da ih osvešćujemo. Samo da ih osvešćujemo, svo više možemo, jer je poenta očigledno u tome da postanemo besvesni. Poenta je da postanemo anestezirani, besvesni i ili da izumremo, ili da napustimo i odemo. Drugog rešenja nema. Dakle, samo se drži svoje svesti, samo se drži toga da šta ti možeš, šta, kako ti sebe da držiš pred sobom, da svoje vrednosti uspeš da održiš pred sobom. I to je, mislim, šta drugo? Ne znam. Ne znam. To je savršen savet. Evo, dok mi pričaš, ja sam baš emotivna, jer osjećam i tu tvoju emociju, koliko je to važno. Ali sa druge strane se isto tako pitam kako je moguće da opet toliko malo ljudi ima tu svest i da toliko je veći broj onih koji će se smejati onom koji ide i skuplja, koji će ukazivati prstom na onog ko sam, ne znam, zaliva. Ma kakve to veze ima? To me interesuje. Da li treba uopšte da se bavimo tim ljudima? Ma kakve to veze ima? Šta će sad? To znaš, to je sad ono kao postavljaš pitanje kao šta će ko da kaže na to. Bukvalno na tom nivou. I na tome se isto radi. Mislim, ti botovi, ti komentari koje te kao pišu nešto pa ti komentariš, ono, daj, liče ono. Realno misliš da je to važno? Šta ćeš ti da misliš? A kad sretneš lika koji, ili devojku koja baci plastičnu flašicu ovako na sred ulice? Pa ja ih uvek opomenem.
ja budem ispalo ti je nešto i neretko se desi da to naravno bude iskulirano i onda ja uzmem i podignem i bacim. Mislim, meni je važno da to završi u kanti. Meni je to važno. Kako se ne iznerviraš tad? Ma, iznerviram se. Ali kako, ja imam ozbiljan problem sa posljedicama takvih situacija. Meni cijelo tijelo podrhtava tad od ljutnje. Jer ja mislim da ja u sebi zapravo nosim mnogo ljutnje. To sam isto razmišljala. Zato što ne mogu da pojmim da neko nema svijest. I teško se nosim zapravo i sa ljudima koji, kad mi se, što ti kažeš, jave, pa, na primjer, sumnjaju u... Evo baš ću dati konkretan primjer šta me je juče iznerviralo. Tijana Prodanović, astrofizičarka, žena koja je život posvetila nauci i objasnila na naučnom nivou zašto se pojavljaju bijeli tragovi na nebu. Gledala sam, to je jako interesantno. Ja čitam komentare ispod. Mene ovako, mene komentari. Pa zato što mi je to neki odraz javnog mnjenja. Da, i naravno, ima mnogo onih koji se zahvaljuju Tijani i kažu ti si ono naša heroina, ali komentari gdje ljudi kažu njoj da ona nije vidjela, da je nauku vidjela tipa, ne znam, na TV-u, žena koja je posvetila život nauci. I kad im ljudi drugi napišu njenu biografiju, oni kažu, pa šta, ću da verujem njoj ili svojoj logici. I zapravo piše, jel treba da verujem njoj? Ne treba, spojeno naravno. Da. I ja onda ovako, ja cijelo tijelo mi ovako krene da mi podrhtava. Ja ne mogu da nađem rješenje za to. Kako da se ne nerviram zbog spoznaje da je nivo nečije nesvesti toliki? Da, pa dobro, ja sad iskreno vidim tu ovaj opet dva puta. Slušam ih. Prvi je da ja zaista verujem, duboko verujem, niko to nije dokazao, ali ja zaista verujem da je većina malicioznih komentara namerna. Trolovi, znači. Ma da. Znači, to je, mislim, sad jako teorija zavar, ali kao 100% sam ubeđena u to. Znači, prosto ja sebi tako olakšam. Ma, mislim, ovo je trol. Znači, kao trol i dobro ćao. A sad ima druga jedna tu stvar koja, da kažem, sad opet tebi nekako mi se čini upućena lično od mene. Kako da, mi se da, to tražim pomoć. A to je da tebe očigledno loži da ispraviš tog najgoreg. Pazi, to je verovatno istina. Tako da ima i u tome, kao razumeš se, kao ti otprilike. Znači, nekako sad, kako ti možeš da ispraviš tog najgoreg, jer to očigledno to, kao taj najgori mi je cilj, da. Pa nekako opet tu ljutnju probaš da preokreneš na obrazovanje. Tako je, da se to pretvori u neko strpljenje za takve ljude i da im se malo objasni. I to radim, veruj mi, često. Znam da to radiš, znam da to radiš. Uvijek strpljenja. Pa ali to je sad opet, kako bih rekla, trening jedan, mislim, životni. Je. Sad ja to mogu da kažem, kao što sam ti juče rekla, ja sam ipak starija dosta. Ne, tako da vremenom se to nauči. Godine su samo brojke. Da, ali hoću reći, stvarno se negde vremenom naučiš to strpljenje prema sebi pre svega. Da, prosto budeš... Pa šta da ti kažem, malo budi nežnija prema sebi. Tako je, i to je nešto što isto svi mora da učimo. Mislim da je to stvarno isto, to se sad opet vraćamo na tu temu i priču o godinama, da smo naučeni da moramo da do tog vremena, našeg vremena, da ispravimo sve to što nam je nametnuto. A nažalost ili na sreću čak je nekad potrebno vreme da se dođe do toga. Tako je. Znaš, da je to nekako taj neki, kako bi rekla, ta neka osoba, taj neki komentar na koji ti imaš ljutnju, pritom potpuno opravdanu, da ne misliš, nego to je ta ljutnja, znači treba će mi mnogo više vremena da, hajde da vidim kako to, da, pa treba će mi mjeseci da to uradim, i verovatno to tebe zapravo ljuti. Što ti se čini da ti nije dovoljno koliko je žena sve lepo objasnila,
Nego, brate, moraš iz početka. Tako je. Znaš, to tebe u stvari kao čekaj, zar realno ti nije dovoljno? Pa nije. Tako prvo, zašto je trol. Stop. Da, ali, ili zato da što nije, stvarno nije. Pa i da nije. Zapravo nije. Toliko treba vremena da se isprave ozbiljne greške iz prošlosti. Tako je. I ne samo iz prošlosti, i sadašnjosti. I sadašnjosti. Stvarno, šta nam se... I servira i nud. Šta nam se servira, da. Tako da, da, ta non-stop, znaš, kao to je non-stop, isto to imamo, čini mi se sad već, ovaj, kao u našem društvu postoji to nešto što je loše i u našem društvu isto postoji to nešto što je ti makoliko čoveče da radiš i makoliko da se trudiš i makoliko ti Ana objašnjavala, nikad nije dosta i nikad nije dovoljno i nikad se ne nazire se kraj aktivističkom modelu, razumeš? I zato ti naravno da imaš burnout, jer kao iz fazona si, pa čekaj, jel nije dovoljno ovo što ja radim? Pa, nije stvar u tome da nije dovoljno, nego je stvar u tome da ga možda ti za svog života nećeš dočekati i da je to... Ne da je to okej, nego da ti, kako bih rekla, da ti je, možda ti nećeš uspjeti svoje godište da ispraviš, ali mladim ljudima njih ćeš dovesti do toga da im nešto ostane, pa onda recimo, evo sad na primjer, slabo izmišljam, bukvalno na licu mesta, ali kao kad ti budeš imala 60 godina, bit ćeš iz fazona, e tad će taj neka mlada da kaže, pa ja slušajući Branu sam došla od toga i ćeš biti iz fazona, eto, to je. Znaš. Ali pazi, uopšte meni nije ni bitno. Ma znam, nego da to budem ja, nego bukvalno da to bude... Taj sad ću ti reći kad sam počela o tome da razmišljam. Skoro je preminuo jedan aktivista za životinje, za zaštitu životinja, da, Ivan R. Ivanović, i kada je on preminuo, ja sam samo stalno i počela da razmišljam, i to danima sam razmišljala, kako on nije video tu promenu i kako mi je bilo jako žao što je on nije makar malo doživeo, već je otišao u jeku te svoje borbe. I onda sam pomislila, Bože, pa ovo je sudbina svih nas. Došla mi je ta misao i negde mislim da nisam daleko od istine, jer mislim da to što mi zamišljamo kao idealan svet neće nikada se desiti. Jer mislim da takav svet... Neće mu biti dozvoljeno da takav postane. A to je svet po meri svakoga i da bude za svakoga, bez ikakvih diskriminacija, da. Bez nasilja. I onda negde čovjek mora malo sebi da svedi te očekivanja možda na malo manje neke nivoje i da kaže, ok, možda je dovoljno tu prvo to što ti kažeš, da promenim nešto u svom najbližem okruženju. Uh-huh. Pa da kažem, eto, makar sam to uspeo. Makar sam uspela da spasim ono jedno... tri psa, evo, znaš. I tako da, mislim da je to čovjek malo isto mora sebi da svede, jer mislim da i mi imamo preveliko očekivanje i od sebe i od sveta. Da, slažem se. Mene sad to iskreno navodi na jednu drugu, sad jednu od tog baš ličnog gdje smo baš otišli. Sad, znaš kako, to sad isto može da se posmatra na nivou kuda ide naš zapadni, pre svega da kažem, mi smo deo zapadnog sveta, ma šta mi hteli, težili, mi smo deo zapadne civilizacije. Tako je. I sa time moramo da se pomirimo, ko neće se pomiri, nek ide da troluje, šta god. kako se zove, ali dakle, naš zapadni svet trenutno ima jedno previranje na svetskom nivou između toga kuda će da krene sa prosto, bukvalno kuda ide sa time, kuda planeta Zemlja ide. Da li ide ka jednom samouništavanju ili ide ka jednom buđenju ekološkom. I to je sad, to zapravo o čemu sad ti negde na vrlo ličnom planu pričaš, mene to nekako inspiriše da razmišljam na jednom ideološkom planu. Dakle, ako mi imamo potrebu da razmišljamo ideološki o tome kuda naša zemlja u pravcu treba da ide, onda je borba za tu ideologiju stvarno traje ceo naš život. U smislu da ljudi koji imaju drugačiju ideologiju, njih ne da nećeš da promeniš, nego ne treba ni da se baviš time da njih promeniš. Ti jedino i samo moraš da se baviš time da ti svoju ideologiju gajiš.
ako se baviš previše time da ove ljude promeniš, nećeš stići da se baviš kako da gajiš tako je. Svoje. To je, mislim, nešto što recimo u tom smislu, ajde sad da opet malo skrenem na taj način, ali mi se čini, neće ovo sad da kažem niko čuti, ali ovo bukvalno sa tobom delim, da mi se čini da je jako teško, između ostalog, zašto je jako teško promeniti naš trenutni sistem, poredak u kome mm-hmm. živimo u zemlji, je zato što se toliko bazičnim demokratskim principima bavi svako ko pokuša politički opozicijom da se bavi, da ne stignu da se bave koja je to njihova ideologija koju predstavljaju. Tako je. Ti bukvalno mi ne znamo njihove programe. Ne znaš program. Oni jadni ne stignu time da to tako iznesu. Bukvalno. Mi smo svi nabaždareni na to da se bavimo protiv tako je. Pošasti, da ne stigneš da gajiš svoju ideologiju. Da ne stignemo da vidimo zašta smo za. Mi ne znamo zašta smo. Mi samo znamo da smo protiv. Zato što ne stigneš, zato što si sad, mi smo na zemlji i guramo taj teret od sebe da kao, znaš, ne... Zato ću se opet vratiti, čini mi se da u tom smislu je ta psihološka podrška jako važna, jako važna, i da to šta mi lično možemo dok držimo taj kamen, šta ono nogama, možemo da radimo, mislim da je to jako važno, to kao lično, znači umjesto to kao, znači postaviš kontent, ne, baš ako vidiš neku psovku, neki trol, nešto vamo tamo obrišeš, mislim blokiraš i tako dalje, ali kao ne baviš se komentarima, odnosno baviš se koliko mogu da ti pomognu da svoj dalje ideološki program fokusiraš. Tako je. Ali ne time da pokušaš tog lika i tu likušu da ispraviš, jer je to nemoguće na nivou različite svoje ideologije. Tako je, ja mislim da ne mogu da se ljudi menjaju koji su ekstremno različiti. Da. Mogu da se usmeravaju oni koji su na sredini i koji su tu, ne znaju kud bi, osjećaju da ih to nešto privlači i onda ih ti samo, tako je, slažem se, ali hvala ti na savjetima jako dobro. Koje ću primijeniti. Ali želim da pričamo o još jednoj temi koja ima također veze sa moranjem i meni je lično važna i voljela bih da se dotaknemo i nje, jer to moranje je u životima žena baš veliko moranje, a to su deca i rađanje i momenat, jel te, tog, kako si ti malo pre lepo rekla, momenat života kada moraš, kada, kako si izgovorila... To nešto. da si produktivan i u tom smislu, dakle, da si rađajući. Da. Kako posmatraš tu temu? Kako svoj život si oko nje bazirala? Ja sam, na primjer, evo, krenut ću ja. Ja dugo nisam mislila da ću želiti da imam decu. Uh-huh. I dugo mi to nije bila potreba. Uh-huh. I... mogu sad slobodno da kažem da je moj suprug uvek onako, on je želeo davno i uvijek onako zazirao da li ću ikad dobiti tu želju, jer njemu to jako važna stvar. Ja sam rekla, pusti me, samo mi je važno da me pustiš, da me ne pritiskaš, jer ja želim da dođem do tog, te spoznaje da je to meni sljedeći korak. Jer sam imala velike strahove baš zbog svoje anksioznosti i tako dalje. I desio se taj jedan korak u jednom momentu vrlo simpatičnom, pričala sam i o tome, sedala sam sa svojom sestrom malom od tetke i one, slušale smo neku muziku, ja sam ju pustila, ne znam, Edith Piaf, i ona je izgovorila, kako kaže, čudno kaže slovo R, ona je bila dosta mala, ja kažem da, i taj moment sam shvatila, ja ovo želim da imam sa svojim detetom. Wow, jeste to lepo. Jeste, ovako mi se desilo, a onda mi se desilo kasnije i da sam imala... spontani, imala sam jednu biohemijsku, to sad prvi put kažem, to nisam nigde objavila, i tad sam stvarno ponovo bila, na ne, zašto, šta mi ovo treba u životu, ovo mi apsolutno nije potrebno, čemu svo ovo maltretiranje, i onda kad prođe opet taj stres, opet kažem, pa da, ali ipak bih, ali sam često sebe preispitivala, da li je taj osjećaj moj, ili je osjećaj društva, ili je čak možda i uticaj mog supruga, koji stvarno nije bio nikad na tom smislu, razumem. Nikad nije, ne, on nije prosto takav čovjek, ali sam se preispitivala. Razumem. Jer mislim da je to jedno ogromno moranje u našem životu, koje nam, ja mislim, obeleži bukvalno život
pa evo mogu reći bukvalno te 25, može čak i malo ranije, krene nekako da se stalno nad našim glavama onako nadvija kao jedan veliki onako ispis, moraš da rodiš, moraš da budeš dobra majka, moraš da budeš najbolja majka, požrtvovana, da se žrtvuješ, ti moraš da se žrtvuješ da bi bila dobra majka. Kako kao neko koje smatrao da ništa nije postigao u nekom momentu svom života, upravo spominjući porodicu, kako ti gledaš prema toj temi, prema tom moranju? Pa, znaš kako, počet ću opet, eto, od početka, u smislu da smo rođeni sa reproduktivnim organima. Mm-hmm. Jel' tako? I da, u svoje ime ću samo govoriti, molim vas, dakle, ovo je samo moje ime, jer je jako, jako, jako kompleksna tema i svako ima svoje odnos prema tome. Dakle, ja sam rođena da prosto od malih nogu, a i u školi, svuda, stalno, znam da devojčice kada dobiju menstruaciju, nakon toga mogu da zatrudne. Tako je. I da, dakle, moraš i da se paziš, mm-hmm. da ne zatrudniš i tako dalje. I da jednostavno, kako bi rekla, da zatrudniš, da imaš bebu, da kada si mala imaš lutku svoju bebu. Naravno, to ti nam se svima da poklanja kao beba lutka. Beba lutka, tako je. I ja sam obožavala moju bebu lutku i imala sam mlađeg brata i mlađu mm-hmm. sestru i prosto, kako bih rekla, to je nešto mnogo lepo, divnu, divnu majku, požrtvovanu, i babu moju istu, znači koja me je odgajila. I prosto dolazimo do toga, kako bih rekla, to je, šta hoću da kažem, da, dolazimo do škole, biologije, žene imaju kako nastaje beba, kako nastaje život, kako nastaje život i kako se to kreira i kako je naša svrha. Hoću samo da kažem pre ovoga da, znači, moram da kažem da sa jedne strane, dakle, imaš ljude koji ovo gledaju koji su vernici i ljudi koji ovo gledaju koji gledaju to sa ateističke naučne strane. U svakom kontekstu, jednom ili drugom, prosto žena ima reproduktivne organe, muškarac je taj koji može i ne mora da, ali tvoja svrha kada imaš menstruaciju i kada imaš taj, jel, ciklus, je da, kako su nas učili, ako se folikul, dakle, kada, ne znam, ako se ne začne, kako se tako kaže? Tako je, da. Pukne i ti prokrvariš i ponovo do sledećeg ciklusa ti čekaš da li ćeš da zatrudniš. Mm-hmm. Dakle, tvoja svrha je rađanje. I onda je normalno da se žena zapita kada ne može da ima decu. Ja sad pričam opet, da kažem, u svoje ime. Imam ciklus, a ne mogu da rodim. Koja je moja svrha, čoveče? Zašto ja imam onda tu menstruaciju? Mislim, čemu to služi, isto i ne radi kao, jel? A da ne pričam kada se dođe u određene godine gde i da si mogla da rodiš, sad je biološki sat počeo da otkucava, mm-hmm. i šta sad radiš sa time, i šta sad ako ne rodiš, a da ne pričam da ako je prošlo to sve, a nisi rodila, koje je tek onda tvoja svrha? A da samo kažem da i žene koje su rodile i koje su majke, pa kada deca odrastu, pa kada odu deca, a ne može, nema potrebe više da bude rađajuća, mm-hmm. nego deci mi svoj život. Šta je onda moja svrha? Mm-hmm. Dakle, ženi je nametnuto rođenjem da je njena svrha da vodi računa o novom životu. Problem sa time je što to ne da ne mogu sve žene, zaista ne mogu, nego što i deca odrastu i nema više potrebe da se vodi računa o njima.
šta je svrha žene kada prestane da bude rađajuća? Mm-hmm. Šta je svrha žene kada deca odrastu? U mom slučaju, i sad da kažem, jako ću biti koncizna sa time, ja sam u jednom trenutku shvatila da je moja potreba da budem sa mojim suprugom Bojanom u dobroj vezi, zdravom odnosu, jača u našem odnosu i našem zajedništvu, u našoj porodici, jača od toga da se na težak način borim sa time da ne mogu da zatrudnim i da to što se borim sa time pa ugrožava kvalitet, jedan kvalitet našeg odnosa koji se nama sviđa. To nije ceo naš odnos, ali utiče jako. Ne mogu kažem ugrožava, ali jako utiče, jako, jako stresom utiče na to kakav je naš odnos. I mi smo, da kažem, i razgovarali i tako dalje, ali da kažem opet u moje ime, a mislim da prosto njega treba pitati u njegovo ime, ali u moje ime, ja sam shvatila da je meni mnogo bitnije da ja imam odnos sa mojim mužem takav da mi je to dovoljno. Jasno. E to je, da kažem, moja priča. I to je ne znam da li sam odgovorila zreo, na pitanje. Jesi, jer to je toliko zreo pristup i toliko ponovo mogu reći ispravan, zato što se vodite sobom i svojim osjećajem, a ne onim što se očekuje i onim što se nameće. I to je ono što sam i ja u početku rekla i sebi i svom suprugu. Pusti me da moj osjećaj dođe. Ne da dođe osjećaj niti mojih roditelja, niti tvojih, niti društva. Ja želim taj osjećaj. I onda će to biti produkt naših želja, a ne tuđih. I ovo što ti pričaš je upravo to. Vaš put je odabran od vaše strane, onako kako vi smatrate da će biti kvalitetniji. I ja zato toliko nekako podržavam svaku ženu posebno koja kaže, ne, ja ne smatram da dete, da ja mogu da sebe obogatim detetom, niti da ja budem tom detetu dovoljno dobra majka. Ja prosto sebe ne vidim u tome. Ja mislim da ne to da nije sebično kako se priča, nego je to najnesebičniji potez, jer ti prosto ne želiš da ugroziš to neko biće koje će doći ako iole osjećaš da nećeš moći da mu se posvetiš ili da nisi spreman ili da jednostavno tu žrtvu ne želiš da podneseš ili da na kraju krajeva tvoj život ima neke druge svrhe i nije ti potrebna ta. Tako da ti hvala što si podelila, jer mislim da je to jako važna, jako važna poruka, ne na ovom polju, već na svakom. Voditi se svojim osjećajem. To je, hvala ti, hvala tebi. Da, jako je teško naći taj, što kažeš, svoj osjećaj. Eto, o tome recimo je, da kažem, interesantno, jel, pričati. Mm. I nije to nešto što je zacrtano, jel? To je, mislim, mi se svi razvijamo, rastemo kroz sebe i kroz godine koje nam dolaze i to. I to kada pominješ, znaš, sebično i sebično i sebično. Meni je, na primjer, moram da pomenem moja drugarica, baš dobra drugarica, Tamara Dragičević, koja je sad trudna sa trećim detetom. Treći put, da. I mnogo sam srećna, baš sam srećna zbog njenja. Kažem, rekao, joj, dolazi mi novi sestrić. Mislim, nismo sestre, ali baš mi je drago. Ona mi kaže, kao kad ja nešto kažem, rekao, ne znam da li je to sebično od mene. Ona kaže, pa šta? Pa jesi sebično. Pa i ja sam sebično. Pa kakve veze ima to što... to da li je neko sebičan prema sebi, mislim da se gleda sam, da može da se gleda samo ukoliko ugrožava drugoga. Tako je. A čoveče, pa normalno, mislim, kako bi rekla, koga ćeš drugo da gledaš nego sebe. Ajde da izgovorim i to. Voli bližnjeg svoga kao sebe samog. Mm-hmm.
moraš prema sebe da voliš da bi mogao drugom bilo šta drugo da daš, ako ćemo pravo. Tako je. Tako da u tom smislu sebičluk nije nešto a priori loše. Loše je ako drugi pati zbog tvog sebičluka. Ali kao, mislim, ti prema sebi moraš pre svega da budeš i to je ono što smo nekako počeli odgovorna. E, ta odgovornost. Ja mislim da je zapravo suština u odgovornosti prema sebi i prema tom nekom biću koje bi došlo na svet i prema porodicama, da ti naprosto svoje odluke koje su tako životno važne, i ne mislim samo na rađanje, već i na sve drugo, donosiš u skladu sa sobom. Jer mislim da onda svi pate ako se radi nešto što... Ja mislim da se na kraju dođe do tog raspleta koji je ukazivao da ta odluka nije doneta u skladu sa sobom. Na kraju to uvek se pokaže. Toliko je brakova rasturenih, nesrećnih detinjstava, nesrećnih života zato što se te primarne odluke nisu donosile u skladu sa sobom, već u skladu sa nekim očekivanjem. Pa da, teško je razlučiti šta su to ta očekivanja. Mislim, to je još jedna stvar koja je simptomi predstava. Tako je, jel, govori, vraćamo se na to. Da, ali to je kao, zato što zapravo to je upravo kao toliko smo nekako kompleksna bića, da kao šta je to što je moje, a šta je to što sam ja nasledila. I sad, to što sam nasledila je moje, ali koliko to što sam nasledila ugrožava ono što je možda nešto još malo više moje od Tako tog je. Naslednog. To je velika, velika istina i velika stvar. Ja sam opet kroz psihoterapiju spoznala koliko je u meni emocija koje nisu moje, konkretno mamine su i te ženske linije koje preneta na mene i ja se sećam jednom prilikom, nisam mnogo plakala kroz psihoterapiju, rasplakala sam se jednom pričajući o svom dedi koga nisam upoznala, on je poginuo pre mog rođenja i ja plačem i kažem terapeutkinji, ja ne znam zašto plačeš i ona mi kaže zato što plačeš majčine suze. Da. I to je takva istina bila. Ta tragedija je obeležila moju porodicu. Mislim da je obeležila i mene, iako se desila 4 godine pre mog rođenja. Ali ta transgeneracijska trauma koja se baš često prenosi u našim porodicama, pa je toliko sve prisutna. I zato sam ja tako teško nosila neke emocije u sebi, osjećajući prosto da nisu moje. Da. Pa to se baš često. Mislim, to je maltene svi to, da tako kažem. Pogotovo ali kod tako nas. Je osvežavajući kad čuješ da to nije tvoje... I da to treba prosto malo iskloniti po strani i reći, čekaj, ajde da vidim šta to jeste moje. I da živim u skladu sa tim, poštujući ovo i uzimajući ga u obzir. I to je ovo što ti kažeš. Negde je stvarno važno, da, nasledila sam dosta toga, i dobrog i lošeg. Ali šta je ono, ja mislim da je odgovor, šta je ono što osjećam u stomaku? Pa da, s tim što, evo recimo da se vratim na te 20. moje, ja sam bila, ja bukvalno nisam znala šta je moj stomak. U smislu, ali to je normalno. E, pa da, pa to, upravo to je poenta. To je potpuno normalno. Kako da znaš? To je ta suština, to je to zašto mladost sa sobom nosi jako, jako divne stvari, prelepost. Pre svega fizičku, kakav god, a si prelep si. Tako prelepa je. Si, kad si mlada si prelepa. Ali prosto jedno iskustvo životno koje stekneš godinama je jako isto lepo i dragoceno. I isto si zato lepa i kad si sa 50 i 60 i 70, ako jer prepoznaš to što kažeš u stomaku. U tom smislu moram samo da napomenem nešto banalno, ali meni jako drago u posljednje vrijeme, Oskarovka Jamie Lee Curtis, kaže, kada se govori kao o dermatologiji, uopšte kremama i svemu, ona kaže, a zašto se to zove, kaže, anti-aging? Zašto ne možemo da govorimo pro-aging? Zašto starenje mora da bude anti-starenje? Zašto ne može da bude za Tako je. To što starimo? Ajde da vidimo šta ćemo sa time. Taj teror mladosti je tek poseban, a ja u mladosti volim da kažem da je to jedna arogantna, jedan
arogantna zabluda. Mi smo toliko arogantni u svojoj mladosti, misleći da smo najpametniji, najbolji, sve znamo, a takvoj smo zabludi. Mm. I mislim da nas mladost baš malo i šamara, jer mi zapravo posle tek shvatimo koliko smo bili glupi, koliko nismo imali svesti ni o čemu. I to je isto okej. Okay. I to je potpuno, i treba da budemo svesni toga, tako i to je. Ne treba da bude opet nikakav... Da kažnjavamo sebe zbog toga. Da, ali nažalost mi opet živimo u društvu gde je, na primjer, jako čudno menjati fakultet, jako čudno menjati radna mesta, gde se profesija mora izabrati sa 18, gde nikako ti ne možeš da se predomisliš, a to su sve takve gluposti, zato što mi zaista sebe možemo da tražimo i nije problem da se nađemo i u 40-im i u 50-im, koliko sjajnih žena su započele svoje biznise u tim godinama, naravno, pronašle sebi, konačno nekako dale tom nečemu unutra. Apsolutno se slažem, ne samo to, nego ti pogotovo sad u ovim previranjima ženskog pokreta, ako ćemo pravo, shvataš koliko to kao ono, 40 su nove 30, 50 ili kako već, ne znam nijak kako to ide, ali u svakom slučaju koliko nam se životni vek produžio, koliko je važno da ti kada imaš 60 godina ustaneš ujutru i dalje osjećaš da imaš svrhu. Tako je. Ma čovječe, koliko je to važno, zato što realno nećeš umreti za 2 godine, nego kao živećeš još 20, a zdraviš 20 godina, a ne znam, unuci otišli, deca i tako dalje i tako dalje. Tako da, u tom smislu isto je to zdravlje mentalno, pa sad da kažemo i hormonalno, užasno važno. I u tom smislu, recimo, mene jako, jako zanima i posljednje vrijeme se dosta na tu temu pokušavam da nađem neke odgovore. Regenerativna medicina. To je interesantno. Da, nova, prosto maltene, nova, mislim, novija grana medicine koja bukvalno govori o tome šta to znači. Nije point u tome da ti nećeš umreti, gluposti, ali da ti je životni vek, kvalitet tvog života i sa 80 može da bude ne mlad, nego zdrav. Tako je. To je razlika najveća. Zapravo, da nije poent u tome da ti sa 60 izgledaš mlado, nego da iznutra budeš, da imaš svrhu života. Tako je, bravo, to mi se baš dopada. Nije poenta da izgledamo mlade, već da budemo zdravi. A taj izgled ide verovatno i s tim, mislim, negde... A, normalno, mislim, tako pa naravno. Je. Jelena, mnogo mi je bio lepo ovaj razgovor, nadam se da i tebi. Baš je brzo prošlo, ne znam koliko smo trajali. Ja sad samo bojim, zato što prošli put mi je isto brzo prošlo, pa je bilo 3 sata. Bilo 3 sata. Ali hoću ovako za kraj da mi kažeš šta tebi daje nadu. Eto, meni, ja sam optimistkinja nekako, međutim, baš često upadam u te, ja imam tako te promene raspoloženja, onda upadam i kažem, a kraj, ovo nema ništa, mrak, crnilo, onda sutra idemo ponovo u borbu i tako iz dan u dan. Ali ja ne znam gde pronađem nadu, bukvalno ona negde postoji u meni, čuči, i mislim da je pronađem je u mladim ljudima, kad vidim neke mlade ljude koji su mnogo osvešćeni, i pronađem je generalno u ljudima, kad vidim da su ljudi drugi spremni da se bore. I to me baš, kad vidim koliko neki ljudi ne odustaju meni, između ostalog, vidim nadu, na primjer, u potezima kao što je bio tvoj, spomenula si ga, kad si mi ujutru poslala voice poruku i rekla, ja ovo ne mogu da istrpim, ja idem u Mitrovicu. Da. Znaš, kad... Ja sam skoro učestvovala u spašavanju jednog psića, to mi je baš bio jedan onako moment vrlo težak, ali tamo je bilo još 5 ljudi koji su došli sa različitih strana, vidjeli neku objavu. I onda kažem, ej, ali pogledaj, ima nas još, nismo u većini, ali nas ima. I meni to da nadu. I kažem, evo, ako ja ne mogu danas, a ne možemo uvek, neko drugi će možda, pa ću ja sledeći put. Šta tebi da nadu u tim momentima? Da, moram zato da kažem, Brano, meni se stvarno čini da ti jesi ono prava aktivistkinja. Zaista to mislim, a sad ću ti reći zašto to moram da kažem, zato što baš to je tvoj poziv nekako. Mislim, ti kroz svoje tekstove i novinarstvo i sve što radiš, zapravo tebi je poenta baš to. U tom smislu, moram da kažem da ja, zato ja izbjegavam
za sebe da kažem da sam aktivistkinja, ne zato što mislim da to ne radim, nego zato što meni daje nadu. Ja se uvek najlepše osjećam u pozorištu. Mm. I meni je to, zato ja kažem, nije meni, mislim, aktivizam, da, apsolutno ću uvek iskoristiti svoju reč kada to mogu, umem, smijem i tako dalje. Ali ja kada odem u pozorište, kada pogledam neku dobru predstavu, kada igram neku predstavu koja posle publici da nešto i mi razgovaramo i posle toga sednemo i pričamo o problemima na kraju krajeva i toga, meni je to. U tom smislu, drago mi je da si to rekla, zašto sam rekla ti jesi aktivistkinja, ja u tom smislu jesam glumica i to mi je pre svega meni važno, kakva god da ljudi misle da sam ja glumica, meni je da sam glumica važno, razumiješ? Tako i treba da ti bude. U tom smislu mislim da ljudi mogu da nađu nadu u svom pozivu. Da je to važno isto, jako važno da znamo zašto radimo to što radimo i ako nismo srećni u tome što radimo, da nađemo šta nam je važno da radimo. Pa makar to bilo i okupavanje biljaka ispred zgrade, ali hoću reći, super je, drago mi je da si to rekla zato što baš mislim da je možda isto eto poenta u tome da to što mi radimo nama daje nadu. Divno. A sad moramo da završimo pričom o pozorištu. Mi smo o tome pričali pre paljenja kamere i sad moram da završim time. Jer evo, ispostavilo se da svaki gost je davao neke preporuke. Ja sad moram da s tobom popričam o pozorišnim predstavama koje si ti u skorije vreme gledala da su te oduševile. Prvo moje pitanje, da li si gledala Obraćanje naciji? Ja nisam. Ti moraš da gledaš tu predstavu. Moram. I to je u ateljeu tvom. Tako je. To ja, se vi hvale. Ja od sveg srca preporučujem Obraćanje naciji, ajde, super. Italijanski tekst, ali kao da je pisan u Srbiji. Divno. Tako da, želim to da ti preporučim. Jo, molim te, hvala, daj nam preporuke predstava koje moramo da pogledamo. Da. Ne, baš ti me sad podsjetila iskreno, zato što baš stvarno moram da idem. To, da ja mislim, ona se igra realno. Redovno. Tako je. Realno, dakle, u ateljevu se igra. Otac, jesi gledala Otac? Otac je fantastična predstava. Fenomenalna. Otac 64 u ateljevu 212. To 212. Nisam, preporučeno mi je. To moraš da gledaš. Preporučeno mi je. Baš tebi biti zanimljivo. Mm-hmm. 64, jako dobra predstava. Moj muž, ko još nije gledao, ljudi, mislim, stvarno, to mora se gledati. Ja sam dosta stroga prema predstavama koje su, ajde da kažem, feministički orijentisane. Dosta ih onako gledam ja to kroz prizmu, želim da to sve bude savršeno. Ta predstava je mene na komade onako rasula zbog sjajne prvoglume, ali naravno i odličnog teksta, ali to je nekako sve tako dobro. I ja čak mislim da mi je predstava takla više no knjiga. Iako je knjiga sjajna, ali apsolutno to kako su slažem, one iznele te ženske likove. Kad Sanja stiska ruke svoje dok glumi jednu od priča, jednu od Sanja Marković. Sanja Marković, da, dok glumi ženu čija je djevojčica umrla i kako ona stiska one ruke. Ja sam vidjela toliko žena iz Aleksinca, iz tih sela nekih oko Aleksinca. Bukvalno vidjela sam ih. Da, kako da. Je ona oživjela te ženske figure, namučenih žena iz unutrašnjosti, iz malih sredina. Tako da, velika preporuka. Izvini, sad sam ti ja upala u tvoje preporuke. Ne, ne. Slušam. Da vam posla. Apsolutno, vredna predstava, preporuka i pomene i svega. U tom smislu, ajde da kažem, ko još nije odgledao, Edip, isto u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Moram da preporučim, neskromno, predstavu u kojoj ja igram, ali stvarno isto važna, jako nekako, mnogo lepa i važna, Mama. Da, to mi se baš gleda. Nisam nikako gledala. To je. To ćete zvati da mi ostaviš. Nekako. Važi, dogovoreno. Da platim, naravno, ali samo da me čekaju. Dogovoreno. Dakle, Mama u ateljeu, tu, evo da kažem, jeste, igram ja, ali zapravo Tamara Dragičević igra glavnu ulogu, Jasmina Avramović i ja. Onda, šta sam još gledala? Nora u Narodnom pozorištu. Mm-hmm. To nisam vidiš čula. Jako dobra predstava. Nada Šargin igra. Mm-hmm. Tatjana Mandić-Rigonat režirala. Fantastična Nora. Super to, da. Apsolutno isto ovako jedna
ma, mislim, neću da kažem, nije feministička zato što Nora, to je klasik praktično, jasno. A zapravo koliko je važna za danas pogledati. I tako sad mi malo stao mozak. Čekaj, moramo da preporučimo predstave u kojima si ti. A dobro, okej, okay, može. Dobro, znači kad su sve, kao sve slobodne djevojke, igra se, jel tako? Kao i sve slobodne djevojke, da, tako je. Da, je isto jedna jako važna predstava. Yes. Mada sam ja bila u grupi onih koji su zamerili zašto dva muškarca igraju. Meni je to prilika za ženske sjajne uloge i ja sam želela da to budu žene iz jednog prostog razloga. Ajde, evo samo da obrazložim. Malo mi je bilo karikirano. Kada muškarac igra ženu, ume da ode u karikaturu. Mm-hmm. Meni je to tako delovalo, ali je zaista predstava sjajna. Razumem. Da, razumem. Pa dobro, legitimno. Mi smo iskreno, s obzirom da je to tako jedna, onako, kako bih rekla, bučna tema, mm-hmm. prosto sama po sebi, uvek mi je drago šta kao ljudi misle o toj predstavi. Ta predstava se igra jednom mesečno, mm-hmm. jako je onako kontradiktorna u raznim segmentima, ali jako važno, Selma Spahić koja je režirala mm-hmm. recimo tu predstavu, je namerno izabrala da u pričama gde se u monolozima pominje seksualni čin mm-hmm. nad ženom, zove muškarce da igraju. I baš je bila iz fazona, kako god da oni odigraju, ja neću da koristim glumicu da pokaže na sebi kako mm-hmm. seksualnost izgleda. Razumem, to sam čula, bila... da, to si ispričala u jednom intervju i to mi je imalo smisla. Aha. Da, i onda sam, aha, okej. Okay. To razumem. Ima smisla, da. Ali ja naprosto uvijek navijam da žene dobijaju razumem. Tako važne razumem. Uloge, jer... nema mnogo dobrih ženskih uloga. To je jedna tek posebna priča. U pozorištu ima, mm-hmm. ali na filmu i u seriji stvarno i dalje mm-hmm. kuburimo s tim. Mm-hmm, i između ostalog sjajna Dada Buržujka koju... Duda Buržujka, sjajna njena pesma, to yes. tako dobro. Eto, yes. ko nije poslušao, nek baci pogled na njen Instagram yes. profil. To tako da dobro sublimira. Moja koleginica, ona je mlada glumica Julija da. Petković, to je njen pseudonim. Tako je. Fenomenalno. Ali da, ta da, pesma, kako yes. dobro... opisuje celu tu, tačno možeš da zamisliš te likove i te ljudi, to je sve koji izgovaraju sve to i mislim, svako ko se iole pozabavio pričama velikih srpskih i jugoslovenskih glumica, videće da su one sve prošle kroz vrlo traumatične iskustva, upravo primorane da igraju takve uloge. Ja sam čitala Miru Furlan, ona zapravo baš piše o tome koliko te nekako svedu na taj kalup i ubaci, ti moraš da igraš te uloge, posebno tada, ajde da. Mm-hmm. Tako da... Pa posebno tada, da. Da. Da, to je sad već da kažem ono za drugi podcast. Neka druga tema, da, jeste. Ali jeste. Pomenut ću još predstave, dakle, kao i sve slobodne djevojke se igra u ateljeu mm-hmm. 212. Igra se i meni jako, jako draga predstava Pristanak. Da, znam. To nisam isto gledala, baš mi se gleda. Da, to je isto baš sjajna ekipa, da kažem i glumaca i isto je režirao Nebojša Bradić i moram da pomenem predstavu Žene na ivici nervnog sloma, Pozorištu na Terazijama koje igram i već dugo godina se igra predstava Zašto je poludeo gospodin R u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Na toj predstavi smo se Bojan i ja smo uvali. Da, znam tu priču, čitala sam negde. Da, to je sjajna priča. Ali ne zbog toga, nego strava predstava. I Bobo Jelčić je režirao i igram u predstavi Noćna straža, koja je vodvilj koja se igra u ateljeu 212 i Simptomi. Divno. Moram da te pitam jedno pitanje, sad stvarno za kraj. Mislim, glupo je pitanje, ali moram da te pitam. Jer smeta Bojanu što ga svi zovu Pikac? Da. Znala sam. Normalno. Pa ja stvarno pa mislim da je to bez veze. Realno. Mislim, čovjek se zove Bojan Dimitrijević. Nešto se on zove Bojan Dimitrijević, nego sad kao ja bez veze kod njegova žena, ali mislim, kao koleginica, kao realno čovjek ima onoliko ulogjetina iza sebe. Jeste. I ja jeste to isto... sa jedne strane, ja razumem kao kompliment za ulogu, ali sa druge strane... Ne. Ali svestan da se sad po TikToku ponovo širi... isečak iz
roda, da. Onaj moment kad priča o maturi. Aha, pa stalno se negdje znači, širi. Znači, ponovo sad na TikToku, ali to je zaista kultna, kultna i serija, kultna uloga, tako da... Pa okay. Jeste, ali jeste. Ali vrata to smara, jeste, morala sam jeste. Te pitao. Jelena, hvala ti beskrajno. Ja sam uživala, meni je ovo bilo bukvalno kao neka terapija. Joj. Tako da, hvala ti na svemu što radiš, hvala ti na toj uvek prisutnoj borbi, na načinu na koji koristiš svoj glas, na činjenici da nikad nisi ućutala, čak i kada si imala neprijatne situacije. I hvala ti na jednoj rečenici koju si rekla, a koja je mene onako zagrljela, nemam strah jer imam sebe. To je nešto što, evo... Brano, rasplakaćeš me bez veze sad, ajde, hvala tebi mnogo, stvarno, mislim... Nemam strah jer imam sebe, to u čitanke. Znači, ja hvala ti na tome, hvala ti. Beskrajno. Hvala što nam daješ deo sebe, na taj način na koji činiš. Hvala i vama što ste bili uz odabranu priču, hvala partnerima Nespresso i kompaniji Avon što su tu uz nas i što nas podržavaju. Vidimo se u sledećoj.